Sa mnom danas se nalaze moje uvažene kolege, profesori. Oni dolaze iz srednjih i iz osnovnih škola iz Pirota. Ovo su sve predstavnici, odnosno kandidati i budući odbornici u gradskom parlamentu. Dolaze iz gimnazije Pirot, iz tehničke škole Pirot, dve srednje škole, zatim iz osnovne škole za muzičko obrazovanje i sa nama je i diplomirani filolog i, mogu slobodno da kažem, i profesor književnosti, gospodin Tomica Ćević. Oni će nam se predstaviti prilikom svog izlaganja. Ja sam vrlo ponosan što sam kao bivši prosvetni radnik sa njima sada ovde. Ja sam svoju borbu vodio u školi, znate kako se završila. Nastavio sam da se borim, oni su i dalje u školama i zajedno se borimo za bolji i pravedniji grad. Ono što meni ostavlja utisak gorak, to je nasilje u školama. Ja, po meni možda dosta već znate, ja sam jedan od njih, od profesora koji je trpeo nasilje u školi i taj poziv, taj lepi poziv sam morao da napustim jer sam bio mobingovan. Školu jesam napustio, ali borbu za bolje obrazovanje u Pirotu nisam. Kao predstavnik jednog udruženja koje se borilo za bolji kvalitet obrazovanja u Pirotu, došao sam u kontakt sa Alekom Kavčićem. Alek Kavčić je vlasnik fondacije Alek Kavčić, koja nudi besplatne udžbenike za decu srednjih osnovnih škola. On je došao na jednu tribinu u Pirotu, ja sam obavestio sve direktore škola da dođu na tribinu i da se upoznaju sa tim šta čovek nudi, a nudi, opet da pomenem, besplatne udžbenike za sve osnovne škole. Nijedan direktor osnovne škole se nije udostojio da dođe i da sasluša čoveka koji je iz Amerike došao da održi predavanje. Eto, to je ta gorčina koju ja imam u sebi i koju sam morao da podelim sa vama. I još nešto bih vam rekao, među nama se nalazi profesor, gospodin Tomica Ćirić. On se meni uvek ljuti kada ja pominjem da je učenik generacije i moj školski drug iz gimnazije. Meni je jako žao što je on kao takav nezapošljen, a što su direktori nekih škola ponavljali tokom svog školovanja. Trudit ćemo se da to popravimo u Pirotu, da tako više ne bude.